Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Napolje pa kiša u sred leta. Danas radimo ljudi pogodi godine youtubera, balkanskih youtubera. Tako da nećemo da dužimo mnogo. Idemo ovaj klip do 500 lajkova ako može. I hajde da počnu ovoga muđa. Muđa ima 18 godina. Hajde ima. Najbolje to da otvaraš. 18. Pogodio sam. Neki youtuber. 17. Ne, 19. Bre, znao sam da je ovo. Zabao sam se. Inače, samo što sam ustao ljudi. Serbian Games BL 22. 29 godina ima Serbija. Ma da. Dark je MC, 16. Dobar sam, dobar sam. Miloš HD, 19. 20. Napunio je. Suarez. Suarez imaš 17. Što otvara ove neke stranice? 16. Suarez. Ja se što imam, 22. Ha! Krile, 19, 18, Mare Žeže njima 18, 17, znači još nije napunila 18, Adnan Bro ima 19, 20, Cile ima 25, 27. Janko. Gde ga njega staviš ovde? 15. Pa što otvara ove stranice, be ja? Eto, gledaj se. Bloodmaster. Nije ga i ne poznam. 25. 27. King of Hell Show. 27. Aha, još 4. Ej. Milan Tonović. 16. 13 godine! Ma da, be. To je to by Janko. Gledaj što piše by Janko. Ovo je on napravio. Lej, Jesus. Pa, vidim ja stavio da on njega, Janka, ovde. Pa za to. Mislim, logično. Evo. Ok ljudi, to je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste ostavite like i mislim da je trebalo samo da ima ovde malo više ovih, trebalo je da ima 20, a ne 15. Evo, ajde, ipak je to Janko pravio. I vidimo se ljudi u nekom od narednih klipa, veliki pozdrav.